Na Božić svoje roditelje, a i sve nas obradovali su Laura i Veljko. Želimo im puno sreće, zdravlja i sve najlepše u životu. Svetska Rotary organizacija, čiji smo deo i mi iz Rotary kluba Šabac, imamo 5 načela služenja, a ona su podjednako važna. Jedno od tih načela je služenje novim generacijama i naš Rotary klub aktivno uzima učešće u raznim projektima u lokalnoj i u međunarodnoj zajednici kroz podršku u obrazovanju mladih. Tradicionalno darujemo prvorođenu decu na Božić, želeći da istaknemo da smo tu stvarajući za njih bezbedno i sigurno okruženje od prvog dana njihovog rođenja. Ovom prilikom čestitamo mladim roditeljima, verujući da će sva novorođena deca uz podršku porodice, lokalne zajednice, pa i članova našeg kluba izrasti u vredne i radne ljude, ističu iz Rotary kluba Šabac.